Promiču pokolenja jedno za drugim bez kraja, a ti si iz leta u leto meseče rečni uvek isti. Ne znam, meseče rečni, koji si ljude obasjavao, jedino vidim tu reku što teče bez zastanka. Naša gošća Ana Safrenović rešila je da podeli sa svojim sugrađanima nesvakidašnji pogled na naše reke i grad, čudesne vidike koje je otkrila u nekim pomalo zapostavljenim delovima grada na samoj obali tik uz vodu. Reka je vizuelni okvir i lajtmotiv njene priče o Beogradu koja nas vodi na Novi Beograd, Dorćol i druga mesta koja voli. Priču Ane Safrenović zabeležili smo dok su reke bile mirnije i pitomije. I možda je dobro da se baš u ovim danima kada smo svedoci kako divlja i razorna može da bude voda, podsjetimo neprolazne lepote Dunava i Save na koju smo toliko ponosni. Anina priča počinje u jednom od novobeogradskih blokova u kome je odrasla. Novi Beograd je bio mnogo drugačije u vreme, 70. to kad sam ja bila mala i tek počela da upoznajem svet. Bilo je mnogo prostranstva, bilo je mnogo prostora, bilo je raznih ljudi, sklop ljudi koji je bio, da kažem, na Novom Beogradu je bio onako raznorodan i to se meni negde dopalo. I ja negde volim svoje odrastanje, mislim da je Novi Beograd imao svojih čari, čak i tada, iako ga smatraju getom i spavonom u to vreme i tako dalje, i nije imao nikad neki kulturno bogat program, ali zato su uvijek prelazila reka i odlazila u grad, centar grada, ali imao svoje prostranstvo i moj blok je posebno, blok 28, je bio božanstven jer je imao divno igralište za decu koje je bilo napravljeno po uzoru na indijanska sela i bilo je sve napravljeno, vigvami mali napravljeni od debela, mali kao amfiteatar od panjeva. Toga svega nema, bili su potoci, fontane i tako jedno prelepo odrastanje u prelepom ambijentu. Nažalost, to je sve bilo rastureno vrlo brzo i to mi je krivo što nemamo nekako odnos prema tim stvarima, ali imala sam tu, ono, kažem, priliku da odrastem ipak u tako nečemu, u nekoj vizuelnosti malo drugačije od ove koje imamo danas. Ja mislim da je ceo toj duh kraja, ono što je lepo za blok 28 je što je kao neka vrsta sela. On je građen po principu da su zgrade okolo, da se sve dešava, tereni, škola, obdanište, sve unutar bloka. I malo smo organizovali kao mali kraj, malo selo. Nije bilo potrebe mnogo da se ide iz kraja, sve u kraju. Tako da ta neka vrsta mini života u velikom gradu mi je bila uvijek zanimljiva. Puno ljudi iz RTS-a, puno ljudi iz filmskog sveta, puno ljudi, puno umetnika je tu živelo i puno ljudi je odatle poteklo. Blok 28 je dosta poznat po tome. Tako da mi je drago, nekako je vrlo neobično mesto. Ja sam slučajno srela razne neke ljudi po inostranstvu i sreli smo se preko kontakata, inostranih kontakata, i onda kao odakle ste, kao iz bloka 28. Potpuno je neverovatno dokle stignu ljudi iz našeg bloka, ali baš i koncentracija ljudi koji onako su i kreativni i tako daleko stigli jer svašta radili u životu, velika što se tiče tog bloka. Ali je bio poznat i po negativnom 90-ih. Sećam se da smo, sad sam bila u kontaktu sa nekim muzičarima u Francuskoj, reperima konkretno, koji su ono iz Alžirci, iz geta su tamo u Parizu, i kad sam im pomenula blok 28, oni su bili kao, a pa čuli smo za vas, tamo je bilo kao žestoko 90-ih godina, tako da je to bio i na lošem glasu. Da, a zbog čega, recimo, to bi meni bilo zanimljivo da čuje? Bio na lošem glasu jer imao bande, mlade bande od 14-15 godina, mislim, koji su bile na kokainu i naoružane, tako da sad je to prošlo. Ali ja u tom periodu nisam bila u bloku i imala sam par ružnih iskustava i onda sam ga zaista zaobilazila i to mi je bilo mnogo žao jer je to jako promenilo taj kraj. I sad je taj kraj onako malo zaboravljen, malo ostavljen sa strane, ali eto, vezuju me neke lepe misli i lepe uspomene. Sometimes
get away with my man. Ana je odrastala u dve kulture, srpskoj i engleskoj, što je veliko bogatstvo. Glavni krivci za to su njeni roditelji. Moji roditelji su se upoznali na studijama u Birminghamu i onda su se zavoleli. Ja mislim da je u to vreme kad je moja majka došla da isčekira ovo podneblje, da tako se izrazim, ja mislim 69 ili 70. Kad je došla prvi put ovo podneblje, bilo jako zanimljivo, jako privlačno delovalo i ona se negde zaljubila mentalitetu ljude i oni u nju. I moram priznati da i dan danas ona je toliko lepo prihvaćena ovde i mislim da je niko nikad nije zapravo naterao da se oseti na ružan način strancem ovde. Uvek su je jako lepo prihvatili. To je jedna lepa strana Beograda koju ja volim. Što umeju da cene, umeju da budu jako gostoprimljivi. Ja sam imala tu priliku da odrastem u dve kulture. Znači, imala sam tu kulturu koja sam bila okružena ovde i kulturu koju sam upoznavala kroz svoju familiju koja je njena, znači u Engleskoj, odlasci u Englesku svakog leta, boravak tamo, poređenje sa onog života tamo, sa ljudima ovde i životom ovde. Tako da ja mislim da sam ja jako, jako mala dobila jednu širinu tim putovanjem i tim vrlo različitim, jer Engleska i naša kultura su jako negde možda i suprotne jedna drugoj u nekim stvarima, ali se veoma razlikuju i mentaliteti i ponašanje i sve, tako da vrlo rano sam ja stekla svest o tom nekom kosmopolitskom svetu koji je vrlo različit, a u nekim stvarima i vrlo sličan. Iako je publika upoznala Anu Sofrenović najpre kao glumicu, njena prva ljubav je muzika. Za nju su i pevanje i gluma podjednako važni. Svoj glas je usavršavala kod čuvenih umetnika u inostranstvu, a na prošlom Bemusu interpretirala je jednu od uloga u modernom izvođenju Glukove opere Orfej i Euridika. Ja mislim da ljudi koji nose muziku u sebi nose u kakvoj god porodici se rode, ali ono što je dobro je ako porodice voli muziku je da to oni rano shvate i rano budu izloženi muzici i prepoznaju to u sebi. Moj otac je veliki poklonik muzike i ja mislim da je muzika došla od njega u smislu da je on izvukao na neki način to iz mene zato što sam ja slušala zaista dobru muziku od kad sam se rodila i verovatno i pre što sam se rodila, tako sam bila kod mame u stomaku, tako da bila sam izložena vrhunskim muzičarima i vrhunskoj muzici raznorodno, jer ono što ja volim kod njega je što on deli muziku na dobru i lošu i na onu koja voli ili koju ne voli, a ne na određene žanrove i tako dalje. I to je meni najljepši način i najljepši način voljenja i najbolji način poznavanja i voljenja muzike, a to je voleti muziku koja vas pomera, a ne žanrovski. Meni žanr sam po sebi ne znači ništa. I lost my heart under the bridge to that little girl. So much to me. Ovo mesto sam sasvim slučajno otkrila jednu vozeći auto, to relativno, bila sam već, pa mislim, tinejdžer, 18-19 godina, kad sam počela da vozim, vozala sam se po gradu, izašla i jednom skrenula desno umesto na levo da idem prema splavovima i izlascima i svemu. I skrenula sam desno i otkrila ovaj deo Brankovog mosta za koji verujem da mnogi ljudi koji prelaze svakodnevno toliko puta kao i ja u toku života preko Brankovog mosta ga nikad nisu videli iz ove vizure koja je ispod, koja je za mene mnogo lepša vizura Brankovog mosta nego ona površina. Simbolika koju ima na prvom mjestu zato što povezuje, da kažem, dva dela grada u kome ja živim. Povezuje dva vremena, povezuje te stari grad i staro vreme i novo vreme. A za mene ima i simboliku negde umetnika koji kao ja negde smatram umetnost pogledom ispod površine, znači pogledom šta se krije iznutra. I ja u tom smislu ja sam vrlo radoznala da vidim uvek šta se krije ispod nečega, ispod onoga što je očigledno. I uvek je negde meni sve to što se krije ispod površine daleko uzbudljivije i daleko lepše. I u tom smislu i ovaj most je negde dokaz toga, da kažem, u materijalnom svetu. I pogled na ovaj grad koji je uokviren ovim jednim lukom gore, nekako mi izgleda uzbudljivo negde, ima neku snagu koja na prvi pogled se ne vidi kad toliko puta pređemo preko ovog mosta, ali ovaj ugao gledanja na celu stvar daje celom ovog krajoliku onako jednu novu konotaciju, ono drugačije gledanje. I za mene uvek suština u tome promeniti ugao gledanja jer stvari postaju zanimljivije, drugačije
i nekako treba sići. Drugo stvari videti ispod površine, treba sići, treba zaobići, treba se spustiti ispod mosta, treba uzeti trenutak i za to. Sve su to neke stvari, treba se potruditi i videti stvari u lepšem svetlu. Sve su to neke stvari, zato je meni ovo mesto negde i važno i zanimljivo i mnogo puta sam ga slikala, mnogo sam puta volala da budem ja slikana ovde. Nekoliko nekih zanimljivih filmova sam radila baš uvek kao, ej, ima jedno mesto kao u Beogradu koje mnogo dobro izgleda. Eto i sad smo tu. That blue-eyed girl, she said no more, and that blue-eyed girl, came blue-eyed whore, down by the water, I took her hand. Ja znam da je moja majka strašno navijala da se ja ono, bavim glumom i da krenem u tom pravcu. Ja sam mnogo više bila zainteresovana za muziku i za neko to bavljanje. Ali u teatar Levu su me odveli moje prijateljice iz srednje škole koje su čule za teatar Levu. I ono što je bilo lepo u teatru Levu je što oni nisu primali na osnovu audicije, već dođete, provedete neko vreme sa nama, probate, igramo se, eksperimentišemo i onda sami zaključite da li vam je tu mesto ili ne. I ja sam nekako otkrila da je moje mesto tu i teatr Levo je bio uvijek specifično pozorište jer je odudaralo tog nekog klasičnog verbalnog teatra i bavilo se puno pokretom i reč i pokret su imali istu važnost. I to je zapravo pozorište u koje sam se ja zaljubila. Onda ja sam sa teatrom Levom puno putovala, to su prva moja putovanja bez roditelja, to je veliki deo mog odrastanja, ne samo umetničkog, nego i ličnog. To samo upoznavanje, ono, odlazak van ovih granica, vrlo mlada si, 16 godina, sa ljudima koji vam nisu familija, ali su vam divni prijatelji i deo su vašeg odrastanja na jednom nivou. Tako da je, da, teatr Levo odigrao veliku ulogu i u mom, da kažem, i ličnom i umetničkom odrastanju. Tako da ti početci su bili negde slučajni i namirni, ne mogu da kažem. Tako posle tog vremena provedenog u teatru Levu za mene nije bilo uopšte sumnje, niti više prestala sam da razmišljam gde treba dalje da idem. Akademija je bila kao pa naravno, našla sam, to je to. Iako je muzika i dalje živela i dalje živi u meni, tako da i gluma i muzika su ono, meni samo dva sredstva izražavanja jedne iste stvari. Žana, Knjali, to su sve imena koje ja pamtim iz teatra Levo i koje svi ljudi znaju. Milan Vukotić koji je to vreme vodio pozorište i koji je takođe imao velikog, velikog udela u moje odrastanje. Čitava ta skupina neverovatnih entuzijasta koji rade sasvim neke druge poslove u svom životu, ali ja mislim da je teatar Levo mesto gde oni čuvaju svoju mladost, svoju želju za igrom. Ono, decu u njima, to se čuva u teatru Levo. Oni su van teatra Levo sasvim drugi ljudi i na svom poslu sam sigurna da se i drugačije ono, odnose i drugačiju komunikaciju imaju. Ali ja mislim da im teatr Levo omogućava da budu ono što jesu. I to nije mala stvar imati u životu. Ako već se ne bavite, da kažem, profesionalno tim poslom. A da ne pričam o tome da su sigurno iznedrili i napravili jedan prostor u kome se mnogo ljudi pronašlo, sazrelo i shvatilo što želi u životu. Ja jedna od njih sam ja. Budjelizovana klejna zalena. Da, to. Pa Pikova dama je zapravo bila za mene zanimljiva predstava i poslednja. Budjelizovana klejna zalena su bila važna predstava za teatr Levo. Za mene lično bila Pikova dama, jer je to bila predstava s kojom smo se mi takmičili u toj nedelji užeg izbora na Dramskoj akademiji u kojoj sam ja uspela da uđem. I ja dobijem nagradu sred tog užeg izbora i to mi je dalo onako jedno neverovatno samopouzdanje. I mislim da je na taj način direktno teatr Levo učestvovao na moje primanje na akademiji, jer mi je dao taj ekstra push, da kažem, da se oslobodim, da budem sigurna, jer to je ono što svakom umetniku je najvažnije, ovo što nama koji se bavimo ovim poslom, a to je ta vera u sebe.
Evo, opet se nalazimo na reci, ja nikako od vode da se odmaknem. Ali za mene reka uvek bila ono simbol prolaska, ostanka nekog identiteta. Ove Dunave zaista čini identitet ovog grada, a prolazi kroz mnoge zemlje i provlači se svuda i negde ja sebe vidim kao ono večitog putnika i nekog ko voli uvek da se vrati ovde. Tako da voda i reka, onako uvek volim da sam blizu. Ja sam na akademiji imala predivne studentske dane i akademija je takođe deo velikog odrastanja na raznim nivoima. Ja sam imala tu sreću da sam živala preko puta akademije, da mi je trebalo 7 minuta od mojih vrata od ulaska u vežbaonicu, u podrumu na Dramskoj akademiji i nikad nisam slizala na vreme. To je bio najveći problem, zato što sam baš tako blizu. Ali šalim se, imala sam... Akademija Dramska nudi jedno divno vreme, a to je da se čovek... ima taj luksus da se 4 godine isključivo bavi samim sobom i istražuje po sebi, jer drugčije ne može da radi ovaj posao. Tako da mi je akademija dala to divno vreme i na njoj je hvala i u svog profesora Predraga Bajčetića, koji je za mene bio zaista dobar profesor i na dobar način me vodio i nismo se uvek slagali, ali i to je ono što me učilo mnogim stvarima. Tako da cijela moja klasa, zaista sa moje klase, dosta nas je u poslu i dosta nas puno radi i bili smo jaka klasa, kako to vole da zovu na akademiji. Mnogi od nas su zaista daleko stigli i puno toga radili i to se osjećalo još na akademiji, da se tu dešava onako jedno lepo i druženje i neka dobra energija u kojoj je bilo svega i nesuglasice i svađa i lepih stvari i dobrih scena i loših scena, ali je bilo intenzivno vreme i ja po tome cenim. Ja volim intenzivno iskustvo. Paket aranžman je prvi film u kome se Ana pojavila u jednoj od onih uloga koje traju kraće od treptaja oka. Već u sledećem filmu, Ubistvo s predumišljajem, ostvarila je zapaženu ulogu. Ja sam uglavnom taj film snimala na Košutnjaku u studiju. Ja sam Gorčina znala pre toga i nekako sam imala poverenje u njega. Ali on je... Ja ne znam, taj film je jedini film u mojoj karijeri gde ja nisam razmišljala uopšte o problemima i nisam osjećala nikakvu teskobu, što je čudno jer mi kao prva veća velika uloga. Osjećala sam se potpuno udobno u tome i znala sam da će taj film biti dobar. To je neverovatno. Ni za jedan drugi nisam mogla da dam svoju ruku, za taj film jesam, sa svim neiskustvom kojeg tog trenutka sam imala. Verovatno što mi je uloga legla, što sam se osjećala udobno, što je Gočin bio tu, koga sam imala veliko poverenja, što sam imala divne glumce sa kojima sam radila i predivan scenarij od Bobe Selenića, tako sam mislila mi ne možemo propadnemo, pa ne znam šta da radimo. Tako da eto, to mi je neko iskustvo sa ubistvom. Sećam se snimanja ljubavne scene koja nije ušla u film, a to je bila scena između mene i Dragana Mićanovića, mog današnjeg supruga. To je bila naša ljubavna scena koja, kažem, nije ušla u film i snimana je bila kao deo njegovog sna, to je trebala da predstavlja. I mi smo stavili su nas, razgolitili su nas potpuno i stavili su jednu platformu rotirajuću i prekrili tu platformu nečim što je fingiralo neki tepih i tako, i trebali su da nas tako i okretali su nas u krug i okretali. I prvo mi je bilo čudno jer smo tako goli bili u zagrlje jednom drugom, a pritom se meni prišao počeo vrti u glavi od tog okretanja, tako da je cijela situacija bila potpuno sumanuta i negde smo vrlo bili zaljubljeni jedno drugo, još uvek to nismo se zabavljali u tom trenutku, tako da je meni ta scena koja nije ni ušla u film, jer je negde možda i nije ni mesto u filmu, ostala meni lično kao scena koja nas je negde odredila naš privatan život kasnije u budućnosti. Tako da eto, to je možda jedna scena koja mi je ostala zaista u pamćenju po tome. Ima neki drugi koje su na neki drugi način ostale. Zapravo svaka scena, ja kad pogledam u tom filmu, ta 45. u kojem mi igramo, to je
to je 5 scena filma, ali su sve toliko dramski intenzivne da nas ljudi pamte kao apsolutno dovoljno jak utisak u filmu. Ostavili smo i mi ova priča koja je u savremenom dobu da igraju Branka Katić i Nebojša Glogovac. To je neverovatno, ljudi nisu svesni da mi zapravo smo samo 5 scena u filmu. Ali svaka je dramatična. Jedna je ubistvo, drugo je silovanje, treća je ljubav. Tako da svaka je onako prilično intenzivna i ostaje vrlo u pamćenju. Ja sam radila sa mnogim divnim glumcima i glumicama raznih generacija. I ja moram da kažem da nikog ne mogu da kažem, oni su svi jako važni za mene, svako na svoj način. I od svih sam ja pokupila po nešto, jer ja sam neko ko ne gleda nikad sliku uopšteno. Ja uvek volim, ja sam detaljista i volim detalje i uvek sam skupljala od ljude mnogo više detalj neki. Od svakog vidim detalj ili kako je došao do toga, način na koji razmišlja. Tako da, svi oni su imali zapravo uticaja na mene, da oni nisu ni svesni negde, ali su me možda ili nekom je pokazao nešto ili me naterao da na drugačiji način pristupim nečemu, razmišljam. Tako da zaista svi partneri koje sam imala u svojoj karijeri, bila sam zaista srećna s te strane, imala sam puno sreće. Da sam radila sa ljudima sa kojima bih uvek imala osjećaj da idem dalje. I to je najvažnije. Nebeska udica mi je uvek malo teška za gledanje, ne samo što je prethodilo bombardovanje i mi smo bukvalno, ja mislim, snimanje je počelo mesec dana nakon bombardovanja, znači baš je sve bilo vrlo sveže. Ali ja se sećam da je to bio avgust 99. godine, u isto vreme ja sam snimala film preko dana, noću pakovala stvari, spremala, iseljavala se iz stana na Južnom bulevaru gde smo živeli, gde smo iznajmljivali. I to je jedno prelepo potkrovlje za kojim, onako, mi je mnogo krivo što više nismo u njemu. Izlazili smo iz tog stana gde nam je bilo lepo, ali i taj prostor je bio nekako odjednom drugačiji zbog svega što se desilo u Beogradu i zbog tog bombardovanja. Odjednom se sve promenilo, iako su sve te zgrade iste i ta fotelja ispred mene ista i televizor i sto i sve postaje drugačije kad se okolnosti promene. Tako da ja sam imala taj strašan osjećaj klaustrofobije 99. zbog čega smo se mi pomerili u London. Tako da sam film Nebeska udica apsolutno snimala u jednom osjećaju užurbanosti. Maltene sam želela što pre da ga završim i da ga ostavim iza sebe, i ne samo film i snimanje filma, nego i celo iskustvo bombardovanja i grada i da samo pobegnem negde drugde da probam da se očistim. Ja mislim da Beograd ima, mislim, vezana sam i emotivno, naravno, kao mesto odrastanja, i ja mislim da svako je vezan na svoj način za mesto odakle potekao, jer to nije samo mesto gde si se rodio, to je mesto gde si prvi put obavestio svet da postojiš, i to mesto nikad ne može da bude nebitno ni u čijem životu. Neki ljudi vrlo često beže od mesta odakle su potekli, ali to ih uvek stigne u nekom trenutku, tako mi se čini. Nisam ja sad toliko prošla toku toga, ali mislim da imam osjećaj da je to tako, ili stariji od mene su mi govorili da tu ima puno istine. Ali Beograd je, on je raskrsnica, ja volim raskrsnice, ja volim mesta koja nisu fiksirana, usidrena potpuno. On je to što jeste, pod mnogim je uticajima, kroz njega mnogo toga prolazi i odlazi i ostavlja traga manje ili više, i ja volim takva mesta. Zaista volim tu energiju koju Beograd ima, i,
I uvek ću joj se vraćati. Ima nešto u ovom gradu što je za mene dobro. I ja ne znam da li mogu to da pretočim u reči, ali negde u osjećanju. Možda način na koji se ja osjećam u ovom gradu je, je nešto što kad recimo otputujem i možda mi se desi nešto ili posumnjam nekad u sebe, uvek dođem ovde i nađem ponovo tu snagu. I Beograd će uvek biti moja baterija, to je sigurno. I ljudi ovde i način življenja, naravno da tu ima mnogo stvari koje bi ja promenila i volela bi da su drugačije. Ali volim da mislim da će i biti drugačije. No fighting.